I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Modern Strike. Tu igru mi je preporučio Gio, pozdrav za njega. I igrat ćemo malo, spradat ćemo se, igrat ćemo koji battle. I ajmo, možemo da krenemo. Pišite mi u komentare što hoćete da snimam sljedeće. Vidjet ću da snimim game ili tako nešto. Idemo u battle. Uzeo sam ovaj prvi set, ok. Sinoć me skinuo, tek sam počeo. Igra je veoma solidna. Ova mapa mi se sviđa. Gdje su likovi? Level up, nice. Šta je ovo? Izašli? Lol, nema veze, idemo u sljedeću. I da, ljudi, da se zahvalim na podršci koju mi pružete na prošlim klipovima, stvarno ste sjajni. I Alex je tražio pozdrav za njega. Game starts in, ok. Da sad nemam baš neke puške, možda sam, kažem vam, sinoć sam je skinuo i tek sam počeo. Igra je baš za telefon je bomba. Ne znam gdje su ovi igrači. Idemo jedan kill. Nešto nema puno igrača, ne znam zašto. Ne znam gdje su oni. Ili ne znam da li su se joinali ili tako nešto. Nadam se da ćemo ubiti još neko. Ovo je njihov spawn kao, pazi ga, jedan baje na spawn. Left. Nema veze. Tu je jedan. Ubio me. Nema veze. I on koristi Uzi. Vidimo. Da, ova igrica, kažem, ima ovaj auto aim. To mi se ne sviđa. Ali dobro, šta da se radi. Mislim, možda se isključe, ali drugi igrači koriste. I malo smora, nema veze. Igra je baš za telefone. Pazi ga ovaj baj. Kako mi je ubio ka? Da li realno jebate. Još s leđa. Moram da povećam ovaj malo sensitivity. Baš mi je low. Sorry, ne znam ni koliko mi je. Znam da ga povećam. Ajde. Ubio ga. Dobro, imamo jedan kill. Ili 2, 3, ne znam. Pišite mi u komentarima što hoćete da snimam sljedeće. Izgubili smo. Brate. Dobro, dobili smo neka sranja i tako.
idemo u sljedeći game. Već kad dođem do 10. levela igram s nekim drugom, pa ću to snimati možda. Vidjet ću. Za sad ću snimati ovako betlove i vidjet ću šta još može da se igra ovdje. Ajde igrat ću još jednom ovu mapu. Valjda bi trebalo odavde da izlazi, ali nema ih. Ne znam da li su se joinali. O. Bacim bombu, vidim da će. Da li sam fail bombu? Pa oni se kempuju vamo kod spona. Vidim njih trojica odjednom tu. Daj brate, da li je realno? Evo, pokušat ćemo da ih ubijemo. Koristim ovaj uzi, ali ono nije loše, ali skupljam sad uzem oni od 7000 onu pušku, nemam pojma koliko je. Mislim da je bolja. Mislim da su ovdje ili... I kako da nađem ovaj igrač, ne prevelika mapa. Ovaj baja ovdje AFK. Zabo. Trebalo bi da su i ovdje ovi drugi. A ovaj ga je ubio. Kako je? Ovo s leđa me ubio, marš bre. Što ga ovaj moj nije ubio? Nema veze. Igrica mi se baš ono sviđa. Snimat ću je. Ne. Sam ubio nekog? Nisam. Ne znam koliko skida ova bomba damage-a. Sam siguran. Ne znam da li ga ubije odmah ili ne može zato što ima i armor, da. Nema veze. Ako se pitate s kojim programom snimam sa Nudo Recorderom. To je baš ono dobar program za snimanje. I pišite mi u komentarima što hoćete da snimam. I ja ću da završim klip. Ako vam se sviđa ovaj klip, obavezno ga lajkujte. I mi se vidimo u sljedećem klipu.